zaista je to komplikovano i ja sam imao stav približno vaše dok nisam ušao u tu priču, pa sam onda shvatio da to ne ide tako jako. Posebno ono što je Darko rekao, nema tu iskrenosti. Vi kad pregovarate, ja sam imao prilike da pregovaram na sastanku kada je trebalo formirati još neku opštinu u kojoj bi Srbi bili većina na Kosovu i gde je na sastanku premijer i njegovi saradnici rekli ma to je u redu, sve to super, i dva dana kasnije ode čovjek i da izjavu jako ga niko nije pitao o tom pitanju, niko nije znao, i on kada je ukoliko Srbi iznesu zahtev za formiranje nekom novom opštinom gde bi bili većina, to nikada nećemo prihvatiti. Tada učite šta je politika. Da to što vam neko kaže i obeća na sastanku, ili kao što su naši predstavnicima u parlamentu Kosova potpisali zajedno sa njima koalicijani sporazum, to ne važi. Znači, to je realnost ružna, kvarna, ali je to realnost političkog delovanja na Kosovu u ovakvim okolnostima u kojima mi delujemo. Ja bih samo da dodam, dakle, slažem se s ovim što je Igor rekao, ali mislim da ne samo na severu, nego i Srbi južno od Ibra dele to mišljenje Srba sa severa. Dakle, ako biste sad uradili neko istraživanje na realnim osnovama, ja mislim da bi barem 80% ljudi bilo protiv Briselskog sporazuma ovako ovakvim kakvim poznajemo. Ja se izvinjam obojici, zbog čega ne bi prihvatili? Evo opšti utisak, dakle, nesporno je to da je srpski narod na Kosovu svih ovih 17 godina unazad postepeno slabio svoj integritet, dakle, institucije su gubile na snazi i sve to stoji, nebitno koja vlast bila, koja se vlast menjala, malo toga je urađeno konkretno, dakle, i u onom vremenu kad su se, recimo, vlasti rasipale sa državnim novcem na Kosovu u ime nekakvog patriotizma, pa i danas, dakle, kada na delu imamo Briselski sporazum. Dakle, mi imamo situaciju da se naše institucije polako gase, da se institucije slabe, sve to stvara neizvesnost kod ljudi. Dakle, mislim da je to glavni razlog. Upravo ta neizvesnost, jer odamo na slepo, dakle, mi ne znamo šta nas čeka na kraju tog sporazuma u kome se mnoge stvari, mnoge institucije i mnoge stvari dešavaju mimo volje i potreba lokalnog stanovništva. I ono što, dakle, sigurno deli kao taj stav, a ono što smo zaboravili, to je da i Briselskom sporazumu odrednice koje su bile jedini dobitak konkretan za Srbe, to je zajednica srpskih opština, nijedan korak nije načinjen u tom pravcu. Sa tim pitanjem politička elita u Prištini žonglira pred međunarodnom zajednicom, bacaju suzavac, izazivaju proteste koji naprasno prestanu u toku noći, više ih nema i slične stvari. Znači, u takvoj situaciji zaista je frustrirajuće. Ukoliko imate jedan sporazum koji Kosovo razume kao međunarodni, koji garantuje Evropska unija, i pritom imate situaciju da se to pitanje totalno i relativizuje i onako baci sa strane, onda se postavlja pitanje kako motivisati Srbe da veruju u neki novi sporazum, u neko novo obećanje, nešto. Znači, zaista pričamo o običnim građanima, pričamo i o političarima koji su eto bili na tim pregovorima u Briselu i koji su verovali da će zajednica srpske opštine biti formirana još u toku 2013. najkasnije 2014. godine. Znate, oni su, ja opet kažem, mi sada sledeće godine imamo parlamentarne izbore, kako izaći pred birači i reći, znate, obećali smo zajednicu srpske opštine, od nje nema ništa, mi nismo krivi, ali od nje nema ništa. To je jedan, da kažem, debakl ovog Briselskog sporazuma, zbog čega Srbi, ukoliko su radi jedno nezavisno življenje, imaju vrlo negativan stav po njegovom pitanju. Moram da vas pitam to ovo. Da li vi smatrate da će zajednica srpske opštine da reši sve ili većinu problema? Kada slušamo, opet dođemo do onoga, oni su gore rekli da će to da nam reši probleme i ovi misle da će to da nam reši probleme, ali pod našim uslovima. Upravo to sam htio da kažem, obični građani ne znaju šta je zajednica srpskih opština.
Mislim, mnogi ljudi me pitaju i ja nemam odgovor na to pitanje. Mislim, nema niko. Mislim da je i to ovaj delom jedna doza krivice, dakle, kada je u pitanju takav stav običnih građana. Ovaj, mi ne znamo šta se u Briselu pregovaralo, o čemu se razgovaralo. Imamo čvrst stav kosovskih Albanaca, upravo ono što čemu Igor priča, da žongliraju sa mnogim stvarima, da odbijaju zahtjeve Srba, ali tu opet dolazimo do te neke visoke politike i pitanja šta ti predstavnici tamo rade, gde je tu njihov integritet, gde je tu njihov autoritet. Da li su se bavili više tim pitanjima, upravo ono o čemu mi sada pričamo, ili su se bavili nekim sopstvenim ovaj, unutrašnjim pitanjima. I to je ono što je od velike važnosti. Misliš li ti da će zajednica srpskih opština da reši sve probleme? Mislim da neće, ajde kratko. Tebe bih zamolio. Pa, i ti si postavio vrlo oštro pitanje, pa će li da reši sve probleme. Zajednica srpskih opština, prvo vrlo bitna stvar. Skoro sam zajedno sa Stefanom radio jedno istraživanje vezano za to kada Danko kaže ljudi malo toga znaju o zajednici srpskih opština. Istraživanje se bavimo mladima i onda kad govorimo o ljudima, eto, i mladi, vrlo od toga malo znaju uopšte o društvenim procesima koji se dešavaju njihove. Imali smo 18 pitanja o tome, ne znam šta, ko je na čelu opštine, šta je skupština, šta su odbori, tako najbanalnija pitanja. 100 ispitanika, tačnost odgovora na tih 18 pitanja je 3%. Znači ljudi, verujte, 23% mladih od 15 do 30 godina znaju da je na čelu opštine gradonačelnik ili predsednik opštine. Znači, zajednica srpskih opština, to je već idealizovano. Druga stvar, ono gde greši intelektualna elita koja se bavi ovim pitanjima, koje bi ja prvo trebalo da znam neke stvari, mi imamo dve vrlo značajne stvari. Prva, na sajtu Kancelarije za Kosovo i Metohiju se nalaze svi potpisani sporazumi. Znači ono što je potpisano je javno, ko hoće da pročita, može. Toga nema u medijima, to se ne reklamira, to znači to ako hoćete, ako vas interesuje, možete pročitati. Druga stvar je to što albanski i srpski politički predstavnici, to što je potpisano, predstavljaju onako kako odgovara njima. To je već politika i to je nešto što je normalno. Ali ono gde ja vidim našu grešku, jer ja uvek, takav je moj stav, ko me zna malo bolje, zna da sam takav. Ja u svemu što se dešava gledam gde je moja krivica, odnosno ako sam na čelu tima, gde je moj tim pogrešio, ako sam deo grada, gde je moj grad pogrešio, pa onda pričam o nekom drugom. Koliko smo se mi uključili u tako nešto? Koliko smo se mi nametnuli kao bitan faktor da nas neko pita? Ne, držali smo se po strani. I to je ono što me vređa. Imamo ove godine lokalne izbore. Ja sam na jednoj političkoj strani. Ja molim ljude koje smatram da su sposobni da se kandiduju, ne moraju da budu moji saradnici, neka budu na drugoj strani, ali samo nek se kandiduju jer ja znam da ti ljudi vrede, pa neka građani biraju da imamo što više kvalitetnih ljudi koji će biti deo opozicije. Ne, mi smo totalno pasivni, znači čekamo da neko drugi dođe, da neko drugi reši probleme, e tako isto i sa zajednicom. Zajednica može da reši dosta problema, ali to može da uradi na dva načina. Prvo, da ima odgovarajuće nadležnosti u skladu sa onim što je potpisano, ne u skladu sa onim što je rekao Ustavni sud Kosova. I druga stvar, da ljudi koji budu činili zajednicu, budu ljudi od integriteta, profesionalci koji mogu to da iznesu. Znate, vi možete da budete direktor NIS-a, ukoliko spavate do 5 popodne, šetate gradom, slično, znači džaba ste direktor NIS-a, niste sposobni. I ako vodite takav konglomerat, ukoliko ste direktor, ne znam, mesne zajednice, vesnik mesne zajednice koja ima 50 stanovnika, ukoliko to znate da nosite, to će dobiti na važnosti. Ja sam jednom rekao i to ću da ponovim i sada. Albanci su doneli Kačanički ustav i verovali u njega. Doneli ga u podrumu. Verovali u njega. Verovali 20 godina dok nisu dobili ono što su hteli. Zajednica srpskih opština je mnogo ozbiljnija stvar kad krene da se implementira nego što je Kačanički ustav. Mi u nju već ne verujemo. Znači, pitanje je, hoćemo li mi nešto da ostvarimo ili nećemo? Pa mislim da je
je ovdje glavno pitanje, a zašto niko ne vjeruje to? I zašto su mladi toliko pasivni i zašto ljudi nemaju nikakvog interesovanja? Kako nikom nije palo na pamet da se to zapita? Jer i zašto ljudi odlaze? Jer ako se stvari predstave tako bezizlazno, znači to je to, vi sada morate to prihvatiti, vas niko ništa nije pitao i neće vas pitati, čemu i onda treba da se nadam? Ne pričam samo o Kosovsku Mitrovici, pričam generalno. Dakle, ako ja ne mogu da imam kontrolu nad svojim životom, onda ne želim ni da živim na taj način, jel tako? Onda idem u Švedsku, jel tako? To je rješenje mladih ljudi. I mislim da je to, zapravo tu leži koren problema. I sve ovo što se dešava u Srbiji je posljedica tog i takvog razmišljenja. I mislim da je samo pitanje vremena kada će se preliti na druge, ove, na druga društva u regionu. Evo ja bih, vezano za ovo, tačno je ono što tamo stoje na sajtu Kancelarije za Kosovo i Metohiju, potpisani sporazumi, ali kada pričamo eto, o toj zajednici, recimo, i saradnji vlasti sa, recimo, organizacijama civilnog društva i uopšte sa građanskim organizacijama, tu imamo jedan vakum. Evo, konkretan primer. Da li je nekad neko video taj nacrt statuta zajednice srpskih opština? Mislim da nije. Čak i kad civilno društvo pokuša, recimo, da organizuje neki panel, ajde sad neću da navedem koja je nevladina organizacija, ali događaj je bio, učestvovao sam na njemu, mislim da je bilo prošle ili pretprošle godine, baš je bila aktualna tema zajednice srpskih opština i tu su bili i ministri, srpski ministri u vladi Kosova i neki od poslanika, predstavnici. Bilo je oko 100 ljudi kada smo, mislim da je imenjak našeg današnjeg sagovornika, Igor, koji je radio u početku, u početnoj fazi na nije ni bitno. Kao tako je. Kada su mu iz učesnici postavili pitanje šta je sa tim statutom, on je rekao da je to tajna. Pa čekajte, od koga je tajna? Ajde da zajedno sednemo da radimo na tome. Ajde da imamo debate na tu temu sa organizacijama civilnog društva. Ajde, ne mora baš toliko javno da idemo i široko, ali mislim da je tu jedna osnovna greška predstavnika vlasti, bilo da oni predstavljaju Srbe u Prištini ili u Beogradu, tada se saradnja sa organizacijama civilnog društva svodi na to da te saradnje ima samo onda kada postoji neka mogućnost da se ti neki lideri promovišu u tim nekim događajima. Konkretne saradnje, participacije na određenim temama, u određenim aktivnostima, projektima, mislim da je na jako, jako niskom nivou. Prvo, to nemam ja dosta toga kao zvaničnu informaciju, ono što znam jeste, a podsjetit ću vas, ako ste čuli, setite se, kada je predlog gospodina Marka Đurića bio da se posle svake runde dijaloga u Beogradu održi konferencija za medije koje će prisustvovati predstavnici Evropske unije, predstavnici pregovaračkog tima Prištine i Beograda, i da se javno pred medijima kaže šta je dogovoreno, Evropska unija je to odbila. Znači, kao neko ko vodi taj proces, odgovornost je na njima, zašto je to tajno? Sad mi možemo da kažemo dobro da ovi naši, ako neće ovi da to objave javno, treba da napuste pregovore, ne može to tako. Ali generalno zahtev Evropske unije jeste da ovaj proces bude ovako netransparentan. I zato je meni licemerno kad vidim da Evropska unija finansira projekat transparentnost briselskog sporazuma, bla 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 bla. A njihov je zahtev da se ti sporazumi stave po stranu. A ono što je rekla Marija, samo, znači ja imam svoj stav zašto su mladi pasivni. Sa mladima radim 7 godina vrlo aktivno. Mladi kao mladi nisu pasivni. Njih pasiviziraju roditelji i društvo koje im kaže nemoj ti da se mešaš. Znači to pričam iz ličnog iskustva, kad sam krenuo se bavim politikom, kad sam krenuo da radim u nevladinom sektoru. Što ti da se praviš pametan, to nikad niko nije pokrenuo to pitanje, jer ti misliš da si samo ti pametan pa se guraš da to pitaš, znači eto tako. I onda ja radim sa mladima, dobijem devojke i mladiće od 15 godina kao članove organizacije,
koji imaju puno energije, puno elana, hoće da rade, vi im date par informacija, kanališete tu energiju, to bude super. On je napunio 18 godina, njega mama i tata upišu na fakultet u Beograd i vi se završe. Jer su mu oni rekli, znaš, zašto bi ti gradio neko društvo, ideš tamo gde je ono već izgrađeno, da li je to Beograd ili Švedska, svejedno, on odlazi odavde, eto to je problem. Znači, mi potičemo iz jedne socijalističke zemlje, u kojoj smo rođeni i učeni, tako da nemoj ti ništa da brineš, postoje ljudi koji će da brinu i o tvojoj školi, i o tvom poslu, i sve ostalo, tvoje je samo da se rodiš, učiš, radiš, ćutiš. Eto, to je problem. Jer po meni, kad se kaže, pa dobro, oni ne mogu ništa da promeni, oni neće da se bore. Za mladog čovjeka to ne sme da bude tako izgleda. Znači, za mene je nevjerojatno kad mlad čovjek kaže, pa ja ne mogu ništa da uradim. Kako ne možeš ništa? Možeš milion stvari. Postoje ljudi koji pišu blog, postoje ljudi koji duvaju pištoljku, postoje ljudi koji se kandiduju, postoje ljudi koji se bave medijima, znači može. Ali pitanje je hoćemo li da se borimo do kraja. Znači, eto to je. I još jedno, ne napuštaju Srbi Srbiju. To je opšti trend svud u svijetu. Ja imam rođake koji su rođeni i žive u Nemačku. A moja bratanica kaže, znaš, ja hoću da idem u Ameriku, ovde mi je smor, Nemačka nema šta da mi pruži. Znači, mladi generalno imaju taj buntovni stav, hoću nešto da menjam, hoću da idem tamo gde bolje, ali evo kad pogledam ovde oko sebe, vidim par osoba koje su prošle dosta toga u svetu i odlučile su da se vrate ovde i da se bore. Znači, eto, ima i pozitivnih primjera, ne odlaze samo, vraćaju se. I to vraćaju se sa debelim iskustvom i znanjem koji mogu da iskoriste ovde da se dobiju sigurno. To jeste lepo, ali je Srbija druga zemlja u Evropi po odlivu Monskova, prva je i Bosna. To je sve što imam da dodam. Druga je u svetu, prva je u Evropi. Srbija. Da, prva je u Evropi, druga je u svetu, da. Moram sad da pređem na jednu drugu malu oblast na kojoj si ponovo ne uvezao na ovo, ali nama će biti jako interesantna i važna. Uskoriće i kampanja za lokalne, a možda i parlamentarne konstitucije. Kakva će biti naša reakcija? Hoće li se izlaziti? Šta li je pametno da se izlazi? Da li će se ljudi motivisati? Kako je raspoloženje uopšte i među strankama? A i među ljudima. Pošto me gledaš. Slušam. Ovako, prvo, što se tiče parlamentarnih izbora, već 3 godine slušam kako će ih biti, ja moj stav jeste da ih neće. To je samo način da se određene stvari politički iskoriste i da se zaobiđu u Prištini. Neće ih biti zato što ni PDK, ni LDK nisu sigurni da mogu da dobiju bolju poziciju nego ono koju trenutno imaju, tako da neće tu da biraju ništa. Moj stav možda reši. Kada su pitanje lokalni izbori, bit će ih. Normalno, oni su redovni. Sada je ostalo pitanje kada su pitanje opštine na severu, pošto smo mi, Zrečani i Mitrovici, imali ono lomljenje kutija, pa imali dva puta biranje gradonačelnika i slično, kada će oni biti dali sa svim ostalim opštinama novembra meseca ili nešto kasnije januar, februar, ali će ih biti. Informacije koje ja imam na prošlim lokalnim izborima, smo imali 3 političke opcije koje su se kandidovale. Novim ih očekujem više, gde su ljudi zainteresovani da uđu u ovaj proces i to je dobro. Građani će moći da biraju između više kandidata, više programa i više političkih opcija. Na tom lokalnom nivou mi je mnogo lakše da pričam, zato što mogu da kažem da je dosta toga urađeno u ovom gradu, a što nije urađeno u prethodnom periodu. Ponavljam se kao papagaj, ali stvarno je tako. Hala sportova se polako privodi i kraju, trenutno se čeka nova tranša iz Fonda za razvoj severa i hala će brzo biti završena, a nismo imali 18 godina. Kulturni centar, procedura je započeta prošle nedelje i kreće polako da se radi, zgrada univerziteta, šetorična zona zajedno sa trotoarima i uređenjem osvetljenja. Kampanja je krenula. Kampanja je krenula, ali za razliku od malopređašnje teme, gde na centralnom nivou ne mogu mnogo da pričam, nisam direktno uključen u to, ovde mogu da pričam i ovde mi je mnogo lakše i konfornije da pričam o svojoj ulozi u tom procesu jer imam rezultat. Eto samo. Kako će vam motivisati ljude da uopšte izađu? Hoće li? Kako da služe? Pa mislim da sa ovim što sam malo pre pomenuo, ljudi su već mogli da osete poboljšanje njihovog života odnosu na prethodni period, a naravno predstoji ono što je gospodin Rakić najavio, a to je i zapošljavanje 220 novih mladih ljudi na novim radnim mestima, realnim mestima, nema neka izmišljena na 3 mesta i slično. I druga stvar jeste pomoć malim i srednjim preduzećima,
Tako da, eto, to su konkretne stvari i mislim da, da će ljudi to prepoznati kao, kao raznačajnu stvar, da, da odluče i da kažu da, hoću da, da izaberem, ovaj grad treba da vodi neko koga ja smatram da je najbolji. Da. Pa, moram da kažem da svih prethodnih godina unazad, dakle, imali smo dosta podeljeno mišljenje povodom toga da li treba... Izvini, Igor me je ubedio da neće biti poziva iz Srbije da se izađe na izbore. Nisam siguran, ali ne uključujem samo vladajuću ovaj, partiju, imamo i opozicijone, neki su za, neki su protiv, tako je bilo i godinama unazad, dakle, i u našem društvu je uvek tako nekako vladalo to podeljeno mišljenje da li treba učestvovati. Mislim da se vraćamo opet na početak. Ako krenemo od 2000. godine na ovamo, možemo da krenemo sa tim da li je trebalo da se registrujemo, da uzmemo UNMIK-ove lične karte, pa do današnjih dana. Ovaj, mislim da, da će i sada biti, to je neko moje mišljenje, slično. Ovaj, imat ćemo podeljene stave da li treba učestvovati na tim izborima ili ne. Ja svakako dakle, mislim da je mnogo bolje učestvovati. Ovaj, nisam toliko upućen ovaj, te neke lokalne teme na severu. Što se tiče opština koje su, gde je srpski narod u manjini, mislim da tu imamo dosta pomaka. Pogotovo recimo u sredini gde ja živim i dakle u sličnim opštinama, jer tu se koliko toliko čuje glas Srba u tim skupštinama, što nije bio slučaj, znam da u nekima još uvek nisu mogućnosti da se naviknu, mislim da u Gnjilanu srpski otvornik ne može da prisustvuje, ovaj, to jest nije mu dozvoljeno da prisustvuje skupštini mimo zakona. Ovaj, tako da tu opet nemam neki siguran stav da li će svi masovno izaći na, na birališta, svakako da, da će jedan veći broj građana izaći. Ono što, što me brine, a što, što sam čuo, ovaj, da kažem kao glasinu, neka me Igor demantuje, ako to nije tačno, jeste da će ovoga puta na severu biti problem glasanje sa, sa srpskim ličnim kartama i dakle, ako je to zaista tačno, onda, onda ne znam kako će to sve izgledati na severu, s obzirom da verujem da barem polovina stanovništva još uvek nije uzela pa se stavi po neki. Kratko, to je samo jedan od problema koji možemo da imamo u severu, na severu, posebno u Severnoj Bosanskoj Mitrovici, zato što prvi je, ako bude to, to još uvijek nije zvanično, postoje neka nagađanja, ali mislim da to, to nije realno. Druga stvar jeste birački spisak. Opština Severna Mitrovica je jedina opština na Kosovu gde se vođenje biračkog spiska ne vrši u toj opštini, već u drugoj, to je Južna Mitrovica. To je jedinstven slučaj na Kosovu, to je protivzakonito, znači krši se sa zakonom o lokalnoj samoupravi koji definiše izvorne nadležnosti, gde stoji da je vođenje biračkog spiska u nadležnosti opštine koja to, to radi, ali ta gimnastika, ukoliko Priština smatra da će tom gimnastikom dovesti većinu odbornika u skupštinu ili gradonačelnika Albanca u Severnoj Mitrovici, mislim da, da, da niko nije spreman sa takvim nečim da se traži. Da se skupština neće da traži. Šalim se. Na papiru. Marija, u vezi ovoga mogu samo ti pitati imaš li ti pravo glasa? Nemam pravo glasa. Nigde nemam pravo glasa. Ali ti žao. Ovaj, pitao bih vas ovako. Ovo je interesantno. Zašto Albanci kažu da su Srbi najpovlašćenija manjina u Evropi, a Srbi da se njihova prava krše na svakom koraku? Kako je moguće da dolazi do tolike različitosti u vezi jednog i istog slučaja? Imate li svoj stav? Da li su političari zaslužni za to, mediji ili možda neko treći? Da ponovim pitanje. To kako Albanci i Srbi vide poziciju Srba, to je isto kao da, da pitate, ne znam, plen i, i, i ovaj, neku agresora, grabljivicu,